I pozdrav ljudi, Pera Games ovde. Danas ćemo da igramo jedan mali game. A ulazimo ovde u gamić jedan mali. Da odigramo, pošto ovaj, kao što vidite ovde, sada je, a možete vidjeti, 11 sati. Znači, ja snimam samo za vas, inače, ovaj, navikao sam da spavam negde oko, da ležem negde oko 8-9, ali sve za vas. Ovaj, sad sam ustao, rekao šta bi mogao da radim, rekao ajde da snim neki klip, nisam izbacio, odlučio sam da snim na svaka dva dana, kao što sam i rekao. Ovaj, znači, danas ćemo da ispravamo neke igre. Igramo ovaj nekoliko gameova, to jest igraćemo nekoliko igara. Ovaj, ne ovo, ako mislite, ovo nije sponzorisan video. Znači, nije sponzorisan. Ovaj, igram onako, čisto iz zazanja, to jest iz dosade. Šta je ovo, majko moja? Ok, malo ovde spori, ne, da to nas neće sprečiti da ovaj, igramo. Ajmo da probamo ovaj Karate Kido. Ok. Kao što vidite, ja sam ovo već igrao, rekord mi je 112. Kao što vidite, neke moje prijatelje sam pobedio, neke nisam, ali ajde da krenemo. Op, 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 op. Hajde malo da pravimo lom. Aj, majko moja. Ajde opet. Hajde malo da pravimo lom, što da. Majko moja. Ajde opet. Ha, ha. Ha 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 ha. Aha, ha, ha ha. Ha ha, ha ha. Ha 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 ha. Idemo, idemo, idemo. Joj. Znači, ne mogu, jednostavno nije u mojoj mogućnosti. Evo vidite o čemu vam pričam. Znači, ne može jednostavno. Gle. Evo vidite. Op, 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 op. Okej. Kao što vidite, neću. Ajde da provam još jednom. Okej, okay. Ajde još jednom. Ja. Ništa, neću više da igram ovo sranje od igrice. Idemo dalje. Da vidimo šta bismo još mogli da vidimo. Karate Kido 2, ovo neću da igram, ovo je rađeno na isti princip, samo drugi deo, to neću ni da igram. Ovo, jer, ono, jednostavno dosadno je. Ajmo da vidimo još. Što kaže Smash Royale, ovo moram da probam. Smash Royale, evo ga. Znači, da vidimo šta se radi ovde. Kao što vidite, i ovo sam igrao. Pera Spasović, skor mi je 4944. Ovaj, neke sam rasturio u igri, ali ajde da krenemo da ne brbljam. Ok, idemo ovde. Idemo na njega. Ajde bro više. Ok, secka malo. Joj ne. Će me ubija odmah na početku. Ok, sad ne secka. Ok, moram da pobegnem. Cilj mi je da sakupim što više para. Da bi postao što veći. Evo vidite, ovaj odmah
postao veliki, ali mi moramo da sakupljamo pare da da bi postali veći. I onda kad ono baš veliki porastemo, mislim mogu i sada, neću jer neću iz razloga, opa, čekaj. Neću iz razloga da me ne bi ubili. Okej, postali smo malo veći, to jest ogromni. Okej, skupljaj. Žurim, ženu da pojurim, žurim. Žurim, ženu da pojurim, žurim, o. Okej. E sad već možemo da vidimo da li ima neki. Op. Okej, ovog sam malo oštetio, ali ajde. Ovaj se. Ajde. To je to. Inače, snimam na polju, zato što na terasi sam. Iz jednostavnog razloga što bolje je vreme, svežije vazduha i bolje me čujete, nije tolika buka u kući. Op, ne smijem da budem u ovoj crvenoj zoni jer onda kreće da udriće me, možda ste i videli, udriće me struje. Op, će mi padne mikrofon. Ajde, vin. To, pobedio sam. Vimo. Okej, povećao mi se skor. Sad je na 5544 za nekoliko stotina više. Ali da, to je u principu to. Nećemo više da igramo, idemo na neku drugu igru. Neću da igram kako se zove, Neon Blaster, ovu igricu, zato što sam je manje više prešao. Okej, idemo ovdje na igre. Color Hit. Kao što možete vidjeti, i ovo sam igrao, nisam imao nekog uspeha, zato što se uvek, ali uvek, zafrknem. Ajde da probamo i to i da završim klip. Mislim, nije bio nešto dug, izvinjavam se na tome, ali ajde, imam i ja prava na odmor, pošto je raspust. Ajde, dobijem. Bam, to je to. Op, to je to. Idemo još jednom. Op. Ajmo još jednom. Ajde, to. To je to. 612. I, opa, još jedan. Okej, prešao sam sobstveni skor. Tako da ima još gejmova, ali neću igrati možda u nekoj sledećoj epizodi. Snimim još tih gejmova, ali ja mislim da je video čak i predugačak. Ovde je sad malo zebanije. Ajde i ovo, prođi, to je to. Zeleno. Okej, ajde još. Ajde još jedno u sredini. Ok, sve se poništilo iz nekog razloga. Ok, povećao mi se skor.
Zajebao sam se. Okej, okay, hoćemo da skipam jer neću da radim ništa. U principu to je to. Ako vam se samo malo da izađem. Da, u principu to je to. Ako vam se svidio ovaj klip, možete ga lajkujete, šerujete, subscribeujte se naravno na kanal, pišite neke ideje za buduće videoklipove i ja ću ovdje sada završim klip i to je to. Pozdrav.